Ovo su pioniri fudbalskog kluba Budućnost, mlade nade kluba iz Večke, koji su ove polusezone dominirali opštinskom ligom. Predvođeni Veljkom Petronijevićem, jesenji deo prvenstva završili su bez poraza. Oni se takmiče u opštinskoj ligi pionira, ima ih tu oko 25, na svakoj utakmici su redovni. Prvi su u polusezonu, svih 8 pobjeda su zabeležili, 47 golova su dali, 5 su samo primili, odlične generacije, stvarno odlični momci su skupljeni ovde. Imamo i ekipu Petlića, oni se takmiče isto u Ligi Petlića Obrenovca, oni zauzimaju treće mjesto, imaju 2 poraza od Radničkog Obrenovca i Zvezda Konjica, tamo se isto odlično radi. Imamo pred Petliće, oni su, njih ima najviše u suštini, ali njihovi rezultati su nešto slabiji, ali bit će bolje svakako, pošto su oni dosta mlađe generacije od ostalih. Veljko je sa ovom decom počeo da radi pre godinu i po dana i postigao je za relativno kratko vreme odlične rezultate. Pre toga smo pravili školu fudbala, ja i drugari u Skeli, u Stubljama smo radili, svuda je bilo deca. Ovde kada smo došli bilo je 26 dece ukupno u svim kategorijama, sada ih samo u ovo ima 26, ukupno ih ima oko 75. Imamo svu decu od 2014. do 2009. godište, 2009. nam je najstarija generacija, talentovana generacija, dugo treniraju, dugo su zajedno, izrazito su visoki za svoje godine svi, dosta su više od cele, od cele lige su dosta viši, fizički su jači, ali vidjet ćemo kako će to biti sljedeće godine u Beogradskoj ligi. S obzirom na pokazano znanje i umeće, mladi fudbaleri iz Večke pokušat će i u Beogradu da budu dominantni. Do tada moraju da završe i prolećni deo prvenstva na prvom mestu. Zato će se i tokom zime pripremati. Trudimo se da dobijemo tu salu u školi u Zvečkoj. Svi momci su iz Večke, svi idu u tu školu, tako da bi nam to mnogo olakšalo funkcionisanje kluba i funkcionisanje mlađih kategorija. U suštini, prvenstvo mlađih kategorija, pošto već ide hladnije vreme i ne možemo više funkcionišemo ovde kako treba. Ali svakako ovde imate dobre uslove za rad. Ovde imamo odlične uslove za rad, zahvaljujući predsedniku Miloradu i upravi kluba. Imamo, pošto oni svake druge nedelje su ostali dugo u školi, druga su smena i tako se nekako namestava cela generacija jedna smena i svi su drugari iz škole i onda treniramo 6 puta nedeljno u principu, 5-6 kad god stignemo pod reflektorima. Kad god idu u školu, mi smo pod reflektorima ovde od 8:30 uveče. Sve dok bude lepo vreme, pioniri fudbalskog kluba Budućnost iz Večke treniraće na otvorenom i igraće prijateljske utakmice. U decembru i prvoj polovini januara sledi pauza, a zatim se svi vraćaju na teren u pohod ka novim pobedama.